ja besplatno prevozim ljude koji žele da doniraju pomoć. Kako da vas zovu? Kolibri taksi. Na broj 060-327-6720. 066-327-672. Dakle, Kolibri taksi, ukoliko neko želi da donese... Da donira pomoć, nema... može da me pozove, znači do Sabinog centra prevozim besplatno ljudi. Odlično. Kako se zovete? Aleksandar Vasić. Bravo, Aleksandar.